Jebem li ti kevu, dupeto tvoje manijačko, pička matera. Kako to voziš, idiote jedan? Mamu ti jebe, vidi, ispiša se po novo delu. Vidi, izlazi iz kola. Jao, lepote, Aki, vadi sportske rekvizite. Šta je bre, pederi? Sad ćete da naučite kako se vozi sa slomljenim kolenima. Pička li vam, materi, daj vam. Taman ćeš me ti, mamu ti jebem. Hoće sad te ručice za potpalu da ti nacepam, a? Pele magače, piša na sve kur. Ovaj nije iz naše selo. Pa vreme! Šta je pičke jedne pederce, a? Ljudi, imam pištolj. Jeste se usrali? Dođi, dođi! Koga jebe? Ko te jebe, bre? Vidi, ovi ne bave ni utoku, brate. Ajmo, Aki. Jeli, bre, se ljoberu? Jesi to popišao po licu malo, a? Crveno maše. Šta je ovo, 3 tlake? Dođi, dođi.